Dobrodošli, dragi gledalci, u još jedno izdanje emisije O svemu pomalo. Snimamo i ovu emisiju na Ergeli na Kelebiji. Gost današnje emisije je neko ko povezuje Narodno pozorište u Subotici i TV Pink u Beogradu. Pretpostavljam da pogađate, sa nama u studiju je glumac, gospodin Nebojša Čolić. Dobrodošli. Bolje vas našao i u ovoj sobi ovde, prijatno, jako prijatno, moram priznati. Iznenadila me inače i Ergela. Nisam dolazio ranije ovde i moram da vidim da se odvažim i ja da zajašem konja i da vidim, do duši samo treba naći za mene ovako nekog velikog i probaću, baš ću probati. Sjajno, pa baš je lepo, baš mi se dopada, da. Meni je zapalo za oči kada ste ulazili u onaj serijal na TV Pinku u Beogradu kad ste snimali. Kada je bila, da li je to bila audicija ili je svako davao svoju izjavu neposredno pre nego što je ušao? A čekajte, radi se o velikom bratu. Ne, o dvoru. O dvoru, da, pošto sam vas pratila sad ubrzano. Jeste, u dvoru. Rekli ste doći ćete, nećete doći, ajde, na brzinu sam gledala. Ono što me interese, vi ste rekli za sebe, baš simpatično, svako je treba da kaže po dve, tri rečenice. Na YouTube-u ima zgodan, mršav, neodoljiv i sve to prilikom, znači, ulaska u dvora. To je baš bilo simpatično, svako je dao po dva minute, je li tako? Jeste, iz priloženog se vidi zgodan, mršav, neodoljiv. Kažite mi, kakva su, otkud vi u tom izboru za dvor ili kako ste se odlučili za dvor? Inače, ja nisam nešto... Sad ne mogu da budem kao ono licemer nešto, ne znam ni ja, ali stvarno zbog nekakvog nemogućnosti praćenja tih stvari, ja jednostavno sam bio na neki način hendikepiran i to sam rekao svim u produkciji, kao ajde da ja budem, prvo nisam htio u Farmu, jer smo bili imali obaveze, prva Farma kad je počela, onda je ušao Đuro i dobro, to je prošlo super. Jer poslije sam se zainteresuo da je kad god upalim ja, oni spavaju. U stvari, ja dolazim oko dva noću i upalim televizor i normalno snimaju spavanje. I onda sam rekao, šta je tu zanimljivo? Nije mi baš bilo ono neko, tako da kažem, priča u kojoj bi se ja našao i tako dalje. Ali moja čerka, opet će biti krivo što je spominjem, ali mora, Manja, izvini, tako je. Moja čerka je uvijek govorila, tata, kad je tek počeo Veliki brat, jao što bi ja volila. I ona se ozbiljno spremala u Veliki brat da uđe. Jao, onda se ja objašnjavao njoj, znaš, sa sociološke strane, sa pedagoške, sa... Ne, džaba, što ja više pričam, više privlačim. I onda u trenutku kažem, dobro čerko, ajde, tata će otići da proba, pa će ti reći. I tako, i zezanja sam rekao, da bi odgovorio. E, onda je stvarno došao pitanje i dvor, gde nisam mogao da izbegnem, bilo je, ajde sad ideš, dobro, idem, ali kažem ljudi, ja ne znam ništa, nisam stvarno ni gledao ni Velikog brata, ni Farmu, a pogotovo dvor je bila neka nova forma reality showa. To me je zapravo asocirao na Velikog brata, pa to sam ja napravila. Da, pa to jeste, to je ta pri reality show. Da. I ajde da idem. I onda, veruj mi da je bilo zanimljivo da nisam bio u tome, bio bi siromašniji za jedno iskustvo. Video sam nekakvu priču koju danas odjednom sam usporio. Do tad sam živio, ajde da kažemo slikovito, 220 na sat. Odjednom sam pao na 60, na 50 kad prolaziš naseljem. Imaš neke stvari, ali većinu nemaš. Mobilni telefon, pojam o vremenu. Nemaš ništa. Zatvoren si. Mobilni telefon. Mobilni ne. Mobilni ne, zato što mobilni je, kako je rekao bosanski akademik, kojeg ja volim nekad poslušati, nekad se napijem u Sarajevu, kaže, Jarane, znaš ti šta je ovaj mobilni? Našli smo se u Šadrvanu i zazvonio je telefon, kaže, znaš šta je ovaj mobilni? Ovo je atak na rahatluk. I stvarno jeste, to je Abdullah Sidran, o njemu se radi, on je onako jedan dobar čovjek. I ajde, malo smo, to je recimo nešto, kako je nedostajalo, bilo mi je super bez njega. E onda, vreme je nešto bilo i plus klaustrofobičan fazon u kojem smo bili 7 dana zatvoreni dok još dvor nije bio gotov.
I onda smo gledali te radove tamo, u nekom prostoru, doduše bilo je zima, pa smo se nešto našli, bila je dobra ekipa, sjajno, ono, funkcionisali smo. Čak se desilo, prva je ispala Manel, mislim da. Bilo je to neprijatno glasanje, da sad ti živiš s nekim i ti moraš da kažeš nešto, da. Za nekog, ajde sad nominuj ti nekog nešto. A moraš. Ali ajde, onda prvo smo bili svi emotivno doživjeli to prvo nominovanje i Manel je ispala, zato što je najmanje publike glasalo za nju. Ona je devojka iz Tunisa, u Tunisu je tad bilo počela ono, hoću neću i boga mi, ja sam mislio da su nju povukli zbog toga što je nešto, ne daj Bože, se desilo od njenoj familiji, pa zbog toga je vade iz. Ali sljedeći već ispao Igor Kostić, bilo lakše podneseš, pa onda sljedeće, ne znam ko, navikneš se, desilo se i onda da, ja sam rekao tada, kakve sam sreće hude, neću dogurati ni do dvorske lude, međutim, prvo pa kralj. Izaberu me za kralja. E, to je bilo onako simpatično. Bio je lep doživljaj. Jako lepo smo se slagali, kažem. Ta ekipa unutra koja je bila, bila je pozitivna. E, onda sljedeće nedelje kad sam ja ostavio krunu, i to za malo, sreće, opet su nam točku, op, bilo je ono, op, fiko, i preskoči me za jedan trzaj, onaj što sam rekao, hvala. Mislio sam posle baciti ono, da je palo slučajno na mene, jer je već bilo dosta. Video sam, znaš, i onda polako se počelo zaoštravati u tom smislu što su ljudi polako gubili sad već onaj pojam o nekom realnom, živjeli smo u tom svetu svi, ubacili smo se u uloge, 21 dan je već bio nešto što... Ti već živiš tu i nema, sad brineš se šta ćeš jesti, kako ćeš kalkulisati, ja nisam našao baš neku sretnu priču. Mi smo se fino zezali, Džus, ja, MC, Nemanja, bilo je lepo društvo, mi smo se družili, ono kao pravili zezanje naša. I sreća da je bilo da su mene tad skinuli. I rekao sam, one bukagije, rekao, doživio sam pravo sudbinu svih kraljeva, od zvezda do kralja, od kralja do, jeste, do bukagija i gotovo. Nisu mi sreće odrubili glavu, ali su me izbacili iz dvora i bilo je lepo. Za sebe kažete da vam je prag tolerancije velik. Da, pa upravo... Pretpostavljam da ste i tamo, ako vas je nešto iznerviralo, a zatvoren prostor. Da, upravo je to bilo nešto što me jednostavno držalo. Jer bilo je trenutaka kad je pokušaj. Nisam ja znao, pitali su me svi kao, imaš neku taktiku? Kakvu taktiku? Ja sad ono, znaš, kao da sam upao bez veze negde u bunar. Nemam neku taktiku, samo da isplivam, da prođe. I čerka što mi je rekla, nemoj da me obrukaš, dobro. I ja vidim nešto, četvrtak, petak, svi su nervozni, svi viču, svi imaju neke, dižu tenziju, šta je... Posle sam shvatio, četvrtak, petak, subota su nominacije i onda normalno svi su tad nervozni. U nedelju ljube se, to je lepota, to je odjednom sve u redu, nikom ništa. I ne bi ja mogao, malo sam nekako shvatio da ipak vidio sam, probao i stvarno je bilo dosta. I sad kad bi ponovo trebalo? Pa kad bi ponovo trebalo, boga mi, teško bi. Da biste razmislili? Teško bi, znaš šta, možda bih uradio nešto, ali u neki reality tipa survival nešto, ono, preživljavanje, da malo smršam, prvo, drugo, da upoznam egzotične zemlje i treće... Da se ode na taj put, jel tako? Treće, znaš, bilo bi zanimljivo, zamisli ekipa debelih i mršavih, ja, to bi bilo, ono, svotkidanje. Bilo bi super. Da, dobro, to su stvari koje stvarno možda samo u tom smislu bi. Sad, ne znam, nikad ne reci nikad, znaš, nisam od onih ni... kad uradi nešto da se kaje, niti da kažem unapred neću. Bože moj, život nosi sve. Mnogo stvari u životu sam rekao neću, ali sam uradio upravo zbog ovog posla i hvala Bogu, ne kajem se nikad. Eto, to je.
Ono što sam još htjela, što sam primijetila da u nekim izjavama ste također rekli da je dan bez osmeha izgubljen i da volite da pričate, ali boga mi i da ćutite. I to mi se jako dopalo. Da, znaš kako, stvarno dan bez osmeha, to nisam ja rekao, to je rekao jedan veliki čovjek. Citirali ste. Charlie Chaplin, on je rekao dan bez osmeha izgubljen dan i stvarno ja to mislim i to je jedna lepa misao u kojoj nemam šta zamjeriti, čovjek je stvarno... Posvetio život, život je posvetio, osmesima znaš, ljudi. Da je bio namćor, kažu da je bio privatno. Veliki privatni namćor i da je uopšte ono bio, osim što je bio ženska, ne znam, bio i namćor kao nije baš. Pa kako je mogao da ima prođu kod žena koji je bio namćor, to a, mi ne, znaš jasno. Kako je, imao je, harizmatičan je bio, ne znam, u tom smislu. Pa s kim je bio namćor onda, možda bio namćor sa... Privatno, tako, tako kažu u njegovoj autobiografiji, znaš. Mm. A što se tiče toga, stvarno ja umem i ono, volim i šalu, igru, zezanje, ono sve, ono znaš, što vole mladi. Ali stvarno, nekad kad ćutim, onda je to nešto lepo, kvalitetno i to mi se isto onako dopada. Ne da sam oprezan, nego prosto nekad, znaš kad je najlepše? Najlepše je ono privatno, ja odem, uhvatim sebe, volim da pecam. U stvari šta? Pecanje kao pecanje nije... Razbi briga u nekom kontekstu. Pazi, to je takvo opuštanje, ono gledanje u vodu, čekanje da li će, neće, mislim, nema veze, ja se obično vratim, sve to vratim, ovaj, što upecam, jedino velike te ribe, uvijek se velike zadrže. ali jednostavno, to mi je tako, eto, lepo je izaći u prirodu i pustiti s prirodom ćutati, to je nešto najlepše. Kao što ovdje na Ergeli, stvarno, recimo, volio bi, pa to valjda treba i naučiti, ono, s konjem, i odeš i malo kas, lagano, i šutiš, i ideš.